Kada govorimo o rečniku pirotskog govora, ja bih tu hteo da vas zamolim da mi vam kažete, verujem, kako je bilo na početku, da li ste očekivali da će to ipak biti jedno tako obimno delo, reč o dvotomnom delu, je tako, za koje kažu da je najobimnije kada je reč o upravo takvoj vrsti rada u Srbiji. Kakva su vaše očekivanja bila na početku i da li ste na kraju krajeva imali tu predstavu koliko to može da traje taj rad, kako se dolazi do podataka i tako dalje? Uči se u toku rada. A postoji jedan podsticaj, jedan motiv da se ono što naš narod zna, govori, kaže, da to vredi. Da ono što su nam drugi govorili kad smo bili đaci, studenti, nazvan van toga, da je sve to što mi govorimo loše, slabo, ružno, što bliže Nišu, to gore pišu i tako dalje. A južna pruga i slične naruganja. Ja beležim vrednosti koje čujem. Beležim ih, želim da se to napiše, ako može rečnik, ako može ovo, ako može ono, sve to na početku, ako može. To mi je jedan strogi projekat u jednoj glavi koja tek treba da rešava životne probleme, dakle posao, porodica, sticanje, stan i tako dalje. Ja tada beležim. A međutim, to beleženje me sve više okupira, sve više mi daje zadovoljstvo. Ono što nudi svakodnevica, svakodnevica nudi mnogo puta i neprijatne stvari koje mogu čovjeka da gurnu depresiju, u to da se propije i slično. Ja umjesto svega toga, umjesto depresije, umjesto pića, umjesto drugih zabava, ja beležim. I meni je to zadovoljstvo i to me nosi. Sve više reči, sve više poslovica, sve više priča, sve više zagoneti, sve više toga. I onda to raste i to me, dakle, nosi. Ja idem sa tim i nastaje ovo, nastaje ono. Naravno, posle godinu, dve, tri vidim šta sam uradio, ali kada sam bio u Francuskoj 69. prvi put i onda gledam u knjižari Žiber, u onom latinskom kvartu, gledam ogroman broj knjiga, gledam sve i nalazim dve male knjižice za govornike. Poređenja, kontemporane. A poređenja i kako govornik treba služi poređenjima. I ja vidim da u tim knjižicama ima mnogo manje ima toga nego što ima u glavi našeg, čak uzmimo uslovno, najglupljeg čovjeka. Zašto ja to ne bi nastavio da beležim? Već sam beležio. A gledam druge knjige, gledam treće, tamo istu knjižari kupujem rečnik svetskih poslovica i aforizama. Ne samo poslovica. Ja onda to vidim, vidim tamo i neke naše srpske prevedene, čak neke nisam susreo ovde, ako dok vo ne uđe u vodu, ne zna da pliva. Recimo to, tamo to nalazim. Oduševljen sam, tražim, nalazim rusku knjigu, ruskih poslovica, veliku tamo, na ruskom jeziku i jednostavno vidim da u tim svetskim potrebama za raznim kulturama ima mesto za naše neobjavljeno iz kulture. Naravno, mnogi su objavljivali kod nas, vrlo mnogo toga izašlo, ali zašto ne bi ja mogao da beležim Staru planinu gde sam tada radio, zašto ne bi ja beležio sve ovo naše? Ja beležim i to raste. Nalazim se zatim sa autoritetima, sa ljudima od nauke, sa akademijom, kreće to sve i to je to. Imao sam priliku jednom da pročitam vašu jednu, ovako u šali rečeno, izjavu kada ste rekli o tim kontaktima sa ljudima. Ja ga psujem, a on pisuje. Ako sam zapravo dobro rekao... Da, Jova iz Sopota, Jova Džumbus, kako su ga zvali, bio je radnik u Zavodu za poljoprivredu i ja sam mu šef, međutim on je hteo da se pred ženama nad ničarkama kao pevac neki napravi važan, pa me zafrkava, pa me čak psuje, a ja slušam od njega te uvrede i beležim to. I onda to njega na neki način i parališe. Možda bi mnogo koga uvuku u svalju da počne da beleži onog suprotnog protivnika i on bi onda presto, umjesto razmenju uvrede, možda zapiše
eto drugo. Koliko dugo ste radili na prikupljanju reči, zapravo izradi rečnika Pirotskog govora? Pa, bez malo 50 godina, sasvim malo fali, možda pola godine, a ako računamo od početka, do sada ja i sada radim na rečniku, radim dopunu za rečnik, prošlo je 51 godina i sada je počelo 52. Ja to neprekidno radim, dakle neprekidno beležim reči. Nagrada Vukova zadužbina dolazi dakle posle jednog rada više od pola veka. Da. Verujem da je to jedno veliko priznanje za vas i da se, verujem, sjajno osjećate sada. Pa, ja radim neke druge stvari na koje koristim energiju, nemam vremena za to da uživam u tome, da dižem glavu, da dižem nos, jednostavno ja radim drugo. Ovo je priznanje da sam izabrao dobar put, da sam izabrao dobar cilj životni, da život nisam potrošio uzalud i da tako treba da radi i drugi, i treći, mnogo ko je tako mogao da radi ili će tek neko raditi. Ima puno ljudi koji su vredni, koji su radni i nisam jedini primer, naravno. Ja sam na ovom polju uradio nešto što je to potrebno značajno. Da li ste imali saradnike? I tekako, ne može se čovek, kaže jedna naša poslovica, pametan pita, budala si znaje. A čovek stalno dolazi, ako se upustite da radite nešto na jednom polju koje ne poznajete dovoljno, stalno su vam potrebni neki koji ćete pitati. Ali stalno je velika, još veća je potreba da umete da pitate sebe. Da pitate sebe, da vidite sobstveni potencijal, da vidite kako možete da razrešite to i to. Kad se stekne jedna navika da čovjek ume da razmišlja, da razmišlja na tom polju, da traži, da nalazi, da čita, da pita druge, onda je to uživanje. Nije sramota pitati. Svako zna nešto drugo. Ja sam od ogromnog broja sagovornika, možda ih je bilo i 10.000 ili više, najveći broj, daleko najveći broj nije živ, jer tako to vreme jede ljude, a ja sam nalazio u svakom od njih uvek ono što ja ne znam. Nešto znam, nego što ne znam. I treba umeti pitati ljude. Tako. Da iskoristim priliku i da nam ukratko kažete trenutno šta se radi. Šta sada radim? Upravo sam završio pre nekoliko dana i poslao za etnokulturološki zbornik doktoru Sretenu Petroviću, on je to prihvatio, dopalo mu se, o Ignjatovom danu, prvoj poseti, odnosno prvoj podlazi, i o položajniku. A njemu se to jako dopalo, to će biti neki 11-12 strana. Dalje, prekjuče sam poslao palanačkom zborniku, 30-ak strana, 32 strane sam poslao o pripovetki predanja iz Palanačkog kraja, četvrta kolekcija. To je to. Sada šta radim? Sada pripremam se, radim o prokletstvu. Prokletstvo, ono dugoročno kako pogađa generacije, čak i deveto koleno i tako dalje. A pripremam to za, da prijavim temu do 1. juna, za skup koji će biti na Palama, dakle bosanski i srpski skup savremene folkloristike, srpske folkloristike, i ja ću verovatno imati tu temu prokletstva.